Početak vikenda na graničnom prelazu Gradina obeležavaju veće gužve, kaže šef carinske ispostave Gradina Emil Petrov i dodaje da će i ovaj vikend obeležiti velika frekvencija putnika i vozila. Preporučujem da ovaj vikend, ako je moguće, da izbegnu izlazak van zemlje preko graničnog prelaza Gradina, jer očekujemo veliku gužvu, veliki priliv putnika i motornih vozila. Trenutno stanje na Gradini je na izlazu rade 6 traka plus 2 dodatne, zadržavanje oko 50 minuta, trenutno, koliko smo vidjeli na licu mesta, ta bugarska ulazna, bugarska traka se spojila sa našom izlaznom, tako da će i kod Bugara da se čeka verovatno još sat vremena. Granični prelaz Gradina je jedan od najvećih u Srbiji sa kapacitetom od 6 traka na ulazu i 9 izlaznih. Samo prošlog vikenda carinici beleže da je kroz ovaj granični prelaz prešlo više od 135.000 putnika. Građanima koji planiraju put ka Bugarskoj, Turskoj i Grčkoj savjetuju da temeljno planiraju polazak. Preporuka za naše građane, ako je moguće, da planiraju odlazak u inostranstvo preko graničnog prelaza Gradina, da bude sredinom nedelje, sreda ili eventualno četvrtak, jer svi ostali dani su prepuni, mnogo ljudi, mnogo vozila u kratkom vremenskom roku pokušava da izađe iz Srbije. Samo prošle godine najprometniji vikend zabeležen je u posljednjoj nedelji jula, kada je Gradinu prešlo čak 250.000 putnika u oba pravca.